Mnogi koriste lekove, uzimaju tablete. Znaš, kad mi nije dobro, i boli me glava, tableta. Kada je nervozan za smirenje, opet neka tableta. Dalje je to besedin, dalje ne znam. Ja ne poznajem tablete. Kako se zove one prozapane, mane, ostale? Ne, ozbiljno ne znam. Za smirenje, da. To su ti te neke, ja obično kad vidim, ljudi imaju te male torbice, onda, znaš, stalno otvori, vade plastika, vodu i on pije. Mnogi to koriste. Tu traže neko rješenje da se smire i tako to. Ja ne znam za tablet, ali ozbiljno ti kažem. Ne znam za kafetin, za besedin, za ove, kako sam sada rekao, ne znam. Znači, ne znam ni kako se zovu tablete, a kamo da ih pijem. To je, ja za sebe smatram, mislim da imam jedan odbrambeni sistem, to jest da imam neku blokadu i ja sad s tobom pričam. Ja sam emotivan i ja stvarno to doživljam. A ja ću posle 5 minuta, ja mogu sad da plačem, mogu da se smijem, mogu nekako, ne dozvoljavam da mi uđe to i da se ja treba, šta da radim, desilo se, kako ću. Ne dozvoliš sebi da doživiš to toliko. Neću da dozvolim da mi to uđe u glavu, da ja sad moram da razmišljam. Zato što neću, ne želim. Jer ti ništa time nećeš dobiti, samo ćeš štetiti sebi, zdravlju i uništenju i uradit ćeš nešto. To su slabi ljudi. Zato kažem, mentalno mora da budemo jaki, psihomentalno, psihički i mentalno biti jaki, da se nosimo sa ovim životom kojim živimo, mi svi. Šta nas čeka, prepreke, izazovi, rekao sam, sve to. Nismo svi isti.